Bit vezan, da. Moram papuče da peramo, Sandra. Samo 4 prsta. Naravno. 3 sekunde. Samo 4 prsta. Ne mislim, 3 sekunde i 4 prsta. Što ti kažeš, kocka li bi sutra dopiš? Do pet po pot. Nima i vas. Ljudi, ljudi, jeste vi vidjeli? Hoćeš sad? Na koga te podsjećam na pjevačicu s ponašanjem? Na Irmu. Ja znam ono žensko, ne mogu se sjetiti kako se zove. Ne mogu se sjetiti kako se zove. Ne mogu se sjetiti kako se zove, znam je. Sigurno sam je negdje biti. Higijenska kutija. Znaš, Milje, jel te to Zola pregazio pa ne moš... A? Mogu se? Ne. Milje, stavi ruke u stijelo. E tako. Sve mi vidi. Ovako se ti okreni. Ovako. E tako je gaz, e tako. Bravo. Gore, još. Još gore pa nazvat. Strah me gore vidi. Neće. Sada ne mogu strašiti za kreve. Da ona se zatvoreni. A neće se zatvoriti. Bilo ovako. Ej, malo, kako se otvoriš? Tepe ga, tepe ga. Zola, imun se. Njoj je u podne dobro. U podne je turbo. Jezi, oko si mu. U podne je super. Zola, imun. Tera je isto u kore. A gde je sad? Sad tražiš. Evo. Ne, sve su mi postale. Alo, Kosta Kukordija! Možda još nam vrati da vidimo sve u redu, ali generalno smo za danas završili. Spavajte, lezite, počivajte u miru. Vidi ovo dole, molim te. Pogledaj ovaj teenage par. A što mi ovo anđelo nismo čistili? Ne znam. Zato što si uvoj, nisam vremena da pomeriš krevete. Vi ste ti ja ću da ti kažem. Zbog toga. Na. Nije? Filipe! O, bolje, bolje! Šta je? Tela, samo odno sam korak. Mislim, tela, to me je to... Evo. Bolje da sam ostao. Čekaj, samo dva treba, ovako. Ne smije da priče tu, samo dok odem dvije treba, da ću progovoriti. Da se završi ovo. Da se završi ovo. Udjela se srećne kutije, pola traške duže. Jel ima tu još negdje? Moramo da, kad budemo izašli, moramo da odemo i na jednu kocku ovako. Znaš? Ne, odvojit ćemo koliko? Da možemo. Ja sad kažem. Mogu 500 eura. Pa to se misli po 500. Jedno, idemo jedno. Evo, da sviju malo situaciju. Uvijek može mi se. Ajde, uvijek. Naravno. Aha. Dođi ovdje, ajde, bar ćemo. Da, možemo bolje da stavljati. Ajde, tu sam, možete upaliti bilo kad internet da vidite di se. Može. Opa, Čirko, kakvo društvance, heroin, magija, kocka, prevara, ubistva, zataje, utaje, prevare, djeca, poginuća, rođenja. Isto je to sve, viš, ja sam sam promijenila raspod, molim vas idu da ovako, ne. Razan, ovako. A izvadi sad te vlažne maramice. Ode. I uloško. A što uloško? E, i sad zatvori. A jebi ga sad, pa najbolje da stavim grickalicu u njega i da ga zatvori. Pa a šta će ti jedne i druge vlažne maramice? Stavi te jedne cele dole u krevet.
Pa kradu. Gde, u krevet? Nije u krevet. Ali ti kradi iz kreveta? Ma ja imao do tri godine. Pa stavi jedno, ove su ti nove. Da. Stavi njih ovde dole, skroz u krevet do kraja, a ove koriste. I da stavimo ovde gde mi sve ovo kao, da. Pa evo ovako, kako ti sad? Sve dokazao, ništa nisam, gospodo, kriv. Trojao mi Zodijak, spakirao 4-5 godina na resto. Ona dva jelena, tako? Ti lud. Ne držim ja, to drži jedan čovek, to je njegovo, a mi smo tu u partnerstvu. Mi tu zajedno sa njim držimo noć. A postoji jedan vlasnik celog objekta i svega. Ima neki tamo što je stao u tom kao učestvo, on je se zove. Ne. Nema. Vidi, Filipe, tebe, što svima budi dobar, ali še... Nešto bi to pozvalo, dva jela, da budu se sjetiti. Šta je tu bilo? Bila je tu neka priča sa nekim momcima, da oni čini mi se da neki treniraju fudbal čak. Pa ima neko ko ima veze s fudbalom. Ovdje, gdje si ovo, ima. Ali smo išli 60 dana. Da. Proba da mi napravi. Anđelu stomak sve veći veći. Anđelu stomak sve veći veći. Nije, čuti kada sam trenim. Jo. Pa šta ima veze? Malo li se ljudi kupo? Čekaj, malo li se ljudi kupo u Tregerašici na plaži? Kome sam krivi, nisam. Ja, ako treba ide ja dole da ložim u stroj. Daj no, pilot. Pa ja imao dva, tri naš ono, malo repova nekih ovo ono, nešto i šta nisam i šta jesam, ajde dva, tri kaznena djela. Sunce ti čirko jeben, kada vidiš ti u društvance. Ja kažem mami, ajde šta se sekira, šta plače, šta ti. Ona se dere, ja kažem Đedoviću, ja njoj kažem. Bebica! Kako si bio večeras to? Sviđa ti bebicu, si večeras. Anđelo. Da, be. Da? Da, da. Ste se izigrali. Da, i si vidio. Bilo baš dobro. Bilo baš dobro. Neša, peša. Baš dobro. Ja to ne znam ni kako si igrali. Ali ovu poslednju desetku kako si ubo, brate. E, si uzao neke pare? Ubo sam desetku večeras. Na kaziru. Pa pet puta sigurno. Jako. Ali ima veze na žetonu šta je ono slika? Ne. Ima veze slika, kako što ga lažete. Ako je trojotica, može ga oprosti da biješ to posto. Šta? Nevena je popila zezalicu. Nevena je popila, popila je zezalicu. Nemoj joj zamjer, bebice. Zezalicu. Zezalicu. Šta ima da mi zamjera, neko li se kad se nisam u osobu je tako bezena? Hajde, skin se spava pa ćemo pričat bebicu. Pa su se piti za bebicu. Da, da. Ko ti se više sviđa? Mica. Biće 100%. Drugarice? Lažljivice? Da je pametan bebici, da se sprda tu sa svima, da ide da priča, brate, ono... Bravo! Da si pametan, se sprdaš tu sa svima, pričaš, svi ovako kad pričaš nekim te gotive, brate, kažu da imaš o čemu se priča, s tom se ti... Pritom imaš novu frizuru. Ti vučeš... Žene padaju na tu kratku kosu sa strane. Pa je će onda da stavao? Karić. Svaka mu čast. Dem, rec kako je bilo kod Ognjina, jesi pričao što? Šta, jesi ti igrali neku igricu? Mama mija. Jesmo, mlačili smo se pošli. A gde si pošla, Tijana? Dobio sam. Pa pravo tu izolaciju. Što ste se mlačili peškirima? Pa pravo tu treba. Vezu na moči kao peškirima da se vidimo. Doviđenje. Ćao, ćao. A ovi ostali jesi igrali šta? Neću ja još, ja vas nadzorišemo. Šta sam? Okej, ovi su cura. Dva telefona. Ugodno noć i ugodno stove. Jedan kad je ona, drugi kad je ova. Evo, ovo je život i prolaj, kurac pišta imamo. Ne, drugarice, najbolje za ljudi koji se prolaj. Večera se obe otvaraju dušu. Što je do kraja? Vidi, 9 meseci, a koliko je što? 7 meseci mi niko ni širila je. Sad sam počeli meni. Imam da vam mul, imam da vam služiš. Ma dobro, to je zbog ovaj put. Zašto mi niko ni širila? Neko je meni ukrali. Ukrali mi je luksuz, jebim mi u surac. Šta ti ukrali? Znaš kad se važi? Mislim kad se važi. Kad je prava sad kad te zove omeđe? Kad si napolju pa te zove omeđe? Ima makaroni jare komu. Ta haljina ti više ne stoje, iskreno ti kažem. Samo ćeš da mi je raširiš. Dupe ti cijela ispala.
cijelo dupe, idi na ogledalo, bar ko što ne kažeš. Laže, loži, loži. Idi na ogledalo, volko ti dupe ispalo, što ne loži? Pa idi se ogledaj, nisi čorava. Pa ja ne vidim da mi loži. Ovako ti napolju dupe. Tako, ko nije bio? On došao s ovim mojim. Ne znam ko nije, materi ne znam. Brono, svi ovi moji došli stari s njima. Ja pito kaže ne. Šta ne? Ti znaš kakve sam. Pa uzmi iz frižera dok odješ bolje celo. Za, vrlo se nije. Tišina. Pa nije, pa nije, ta bi mami sve rođena. Ta bi mami rekao da i mama nisam. Ne, mislim, brate, vjerim ponovno. Ne, za Miljan. Ne, ja mi ne kada. Da ukrade, od same sebe ukrade i ne zna da ukrade sami sam. E, to je već bolest. Kad je opasna kad ima? Nije opasna kad ima? Šta ste vas? Od heroina kocke prevare, utaje, zataje. Tako, sjećaj. Dakle, vas dva ja, kako ćete, kako ste tu bili. Imate puno litra kule. Ja vas sam svuda. I levo i desno. A Đoli, vi kralj, što mu da ugodim antenu. Ti još skoro u mesu. Znači, to je ta kategorija, samo malo više. Nosim. Umjesto tri godine na kraju ću izaći vrape, da upoznam da je vladao u Haškom tribunalu Karlo da upoznam. Da nađeš. Da upoznam, da ga upoznam. Evo, naći ti ja neko drugar. Nije mora da bude uvek. Ti prema sisa. Na kraju ću bit ću ja češnja. Zvalim grudi. Nemoj ljubiti. Dino, Livrašta. Ajde, idi majicu. Možete da pomožete kuvati. Livrašta. Sa slane. Ali još malo više. Gdje ga školski? Vlada. Ha? Šale! Ništa, gledaj još. Noću, ja sam ti rekao da možeš da se izdrže lagano. I pritom ujutro onda nisi gladan čim ustaneš. Da. A možeš da se navikneš i da jedeš oko 3. Jedno 3. Lepo, da se pregunaš. Pregunaš par dana da... Šta sam ti rekao? Da budeš gladan. I kreneš da jedeš u 3. Ne. Šta? Olivamo se do smrti, sutra valimo se, govorimo si. Uću dva soma ću daži. S kim si skladio? Aha, sva trojica, da ćeš ti najviše smršaš. Ne, da ne, ko ću najviše smršat? Nisam 7 dana ništa. A, oni su i pili i jeli. Nema šta nisu radili. Ajde. Ne, no, daj mi jednu vlažu, imam bolim kurac, što sam ja ovdje ustanao za vlažne maramice. Kaže, kaže sam. A u jebote, jebem te u ruke, molim. Tako linta u ruke. Kako su mogli? Ste rekli nešto? Lintava sam suda. Šta? Mnogo, mnogo toga. Mnogo. Petice, pišaj nam, šta ste još radili? Baš mnogo. Ja, stvarno, Nenade, sedi malo da porazgovaram. Da, polici, da. Aha, idemo uči geografiju. A tvoj neki? Ne zovem. Jugoslavija, Makedonija, Slovenija. Jel baš mnogo? Šta je tako? Ne znam šta je kraljina Jugoslavija. Šta je? Jeli? Pazi ovdje ima žice na mom krevetu, pazi noge. Da, na karti, Miljana pokazivala na karti. A gdje je bila na Rajskom? Šta? Gdje je bila karta? Ne bila. Gdje ovamo? Studi. Odgovarali na neka pitanja? Postavljam pitanje s Instagrama. Ha? A, za Filipa kako ga kudi, pa ga hvali, pa ga opet kudi. Bila su vam pitanja sa Instagrama, čula sam iz pouzdanih izvora. Da čujem šta su te pitali. Brzo, brzo. Sad ne možete sediš, možete sediš šta sam ja jela 94. Ajde pričaj. Možeš, možeš. Mene su pitali da li sam imao neki veze s kriminalom. Jesi imao, jesi, švercao si kruge, to znamo. Šta si rekao? Šta sam švercao? Cigare. A kaži šta si ti rekao, šta si ti odgovorio? Šta da? Dobro, ja znam da je to isto rekao, šta si ti odgovorio? Da jesi. Šta da odgovorio, ja to sve novine pišem. Šta ti si iskrni? Šta je još? Šta sam Miljan pitao? Koji broj cipela nosi? Ne.
Pitanje su vezano za mene, kako se to izpoziva iz ovog situacije u kako se zove. Pa nije, ajde sam ja nešto radim. Gdje nam to na putu posvete samo, provekla putu posvete samo. Da, uhvati se za glavu. A, šta si pitao za ovo? Ti još malo? Na napred, da. Lažeš. Što doli? Da li volim ja? A ti u procvet oko ružu, maj. Stavi i desnu ruku. I desnu ruku. Da li volim ja? A što si pitali ja? A bilo sam car, ono prisloni glavu. On, ja, šta? Ko je po to glavi? Ko je bio bolji u krevetu? Rekub. Šta je? Šta je rekao, Sanja je Jolanda? A ne, Sanja nije imala to, Sanja je imala da tumači narodne poslovice. Sanja je bila kao jedinka, Dino, da, a car i Ana kao par. Da. Zalazak buko je logice. Tumač, poez. Da, srpski jezik i žeorosti, to da. Prišao sam. Znaš kako se kaže? Je li to kraj? Baš nosi reagen. Ali imaš neko pitanje? Reagen. A si imao ono ili? Ne. Tu? Kako vam mala imala, ili bivši dečko ili car? Nego? A ti gdje ste? Ja sam imao direktno. Šta? Baš nosi ti znači tragi me, i tragi. Šta su? Pa ne znam ja. Češiš moda. Vidi od tebe. A ne, ovo ne. Šta za Miljana?